Ja sam Marija Vojnić, radim kao slamarka u Tavankutu. Za mene je očuvanje tradicije nešto najlepše, jer to ostaje, ne zaboravlja se. Jer to je stvarno jedna lipota. Gdje god odemo, svi se dive tome. Pa Vojvodina, kad se kaže Vojvodina, to je za mene nešto najlepše. To je žito, to je mesto gde sam ja rođena. Meni je sve ovde lipo. Belo blato, selo na tri vode, belo blato, selo na tri vode. Provešće se kogod tamo vode, provešće se kogod tamo vode. Ja sam Kristina Majer od Leznajt, imam 23 godin, tu živim sa mojta majća i sestra. U naš cel najviše ima polčene, mađere, tutove i nije se sad te držem zajedno. I Vojvodina za mene predstave jedno gulema razlika koja je povazana i koja je jedno gulem bogatstvo i gulem primer na sate nam. Ja sam cura šokačka, suknja mi je dugačka, voljela bi da je kraća, al mi ne dubraća. Ja sam Šokica iz Bačkog Monoštora, sela koje ponosno čuva svoju tradiciju i kulturu već više od 200 godina. Smatram da stvarno to što on ima, to nema ni jedno selo, od nošnje do odličnih jela, do ručnih radova, i to treba da se održi i dalje, a ne da pustimo da to propadne, jer stvarno to tako nešto lepo niko nema samo mi. Vojvodina, kad kažem, pomislim na dobre ljude, lepu prirodu, odlično jelo, lepe tradicije, sreću. Taj za mene nije. U bezdanu čarne su čuvene, u bezdanu čarne su čuvene, Riverina i žene u mene, Riverina i žene u mene. Ona vam Ostrogonac Kristijan, bez dane lokuš vodjog, automehanikuš o Sokman. O Vojdašag, o Zalšu sun, o mi o Vojdašag, od Ileti, oz Osjelen tihoj hidok. Mera hidok, kohne kose minket, iš Vojdašag, o hidok, paloša. Nigde takve kobasice nema, nigde takve kobasice nema, pošto narodu turi sprema, pošto narodu turi sprema. Zovem se Nemanja Šijačić, bavim se zemljoradnjom i držim konje iz ljubavi, znači ne iz interesa, nego čisto iz ljubavi. Pa ja mislim da svaki narod treba da ima nešto svoje i da čuva svoje, da neguje svoje običaje. Tako da Bačka treba isto da čuva tradiciju konja. Vojvodina je za mene sve. Izvor života po meni. Sve naše, sve su naše lete.
tebe, seju sirak i pravi du metle, seju sirak i pravi du metle. Ta selenča, ta selenča, to je pekno mesto. Volám sa Malvina Zolňanová a som žiačkou gymnázia Jána Kolára v Bárskom Petrovci. Pre mňa tradícia znamená hlavne kroj a tancujem aj vo folklóre a si myslím, že tak ja vlastne zachovávam našu slovenskú tradíciu a veľmi radi sa do kroju obliekam. Pre mňa je Vojvodina masťuje na to, že je toto vlastne rovina, že je tu pole, zem, ale hlavne ma asociuje aj na náš kroj, na našu rodinu, na náš domov. Bano, ktoré u tebi milina, bano, ktoré u tebi milina, lepe cure aj dobra vina, lepe cure aj dobra vina. Ja sam Ivana Urošević, iz Banoštore sam. Vojvodina asocira me na moje rodno mesto, na Srem, na vino, na dobru hranu. Sandra Lazić iz Golubinaca, student sam Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. Vojvodina je za mene širina, prostranstvo i prva asocijacija na Golubinci. Sećaju me šim novačke bašte.